vi možda ne znate, kad sam došao u Srpsku naprednu stranku, posle 2021. godine sam obišao čitavu stranku za dva meseca. Mislim, to nikad niko nije uradio sa Darkom Glišićem, nije čak išao ni on svuda. Je li to što ste teli ili ste morali? Pa ja sam to razgovarao s Vučićem, pa morali, kako mislite morali? Pa mislim da su poznate. Vi stvarno mislite da mene može da natera neko na bilo što? Naravno. Da može da me natera? Sigurno može. Evo, raspitajte se da li može. Pa verovatno Vučić je mogao da vas eto, natera. Evo, pitajte ga da li može da me natera na bilo što. Znači, niko ne može. Evo, pitajte ga da li može da me natera nešto što ja ne želim da uradim. Evo, pitajte ga, vi imate često prilike. Znate šta, često ljudi stavljaju njegov ime u usta u mom slučaju, a nikada njega ništa ne pitate o meni. Evo, pitajte vi njega 5-6 pitanja o meni sledeće. A niste bili tema, ali ću pitati, ajde. Pa dobro što onda mene pitate. Pa pitam sad zato što ste mi gost. Ne, mislim, nego da nisam ja pitala. Šta Vučić misli o meni, da li on meni naređuje, pitajte njega. Da, ali može da vas natera, pa su dobro. Pitajte ga. Ajde, pitaću i njega. Pitajte ga, lepo ga pitajte, da li vi njega možda naterate, da on uradi nešto što neće, pitajte. Dobro, dobro. Šapić je jedan katastrofalan gradonačelnik, to je kad ljudi počinju da žale za Goranom Vesićem, onda vam je sve jasno. Dakle, ovaj čovek je i intelektualno ograničen i praktično grad jako loše funkcioniše, saobraćaj je sve rđavi i može da se uspostavi veza sa sve rđavim funkcionisanjem saobraćaja i mandatom Šapića na čelu grada. Druga je stvar što je, da ne bude da slučajno hvalim Gorana Vesića. Dakle, to bi bila blasfemija. Goran Vesić je jedan katastrofalan političar koji je uništio zelenilo u Beogradu, koji je zajedno sa Sinišom Malim učestvovao u urnisanju Beograda i šteta koju je Beograd pretrpeo zbog Siniše Malog, Gorana Vesića, njihovog šefa i sada Šapića, je, bojim se, nenadoknadiva. Oni su u toj meri uništili Beograd da se to više ne može popraviti. Sad ostaje samo da se vidi da li će biti moguće uopšte kontrolisati tu štetu ili će to sasvim da se otrgne kontroli. To je za decenije uništen grad. A tu ću biti skroz iskren. To je, nefer bi bilo da kažem da sam ja zaslužen to što se dešava u Novom Beogradu. Ja sam dao neki svoj doprinost. Kako niste, bili ste prvi čovek. Nema veze. Ja sam dao neki svoj... Donosili ste dobre odluke, jesam, ali, lekovite odluke, što bi se verujte rekao. A sada... Znači, ja sam dao neki svoj... Pa ja mislim da su i ovo lekovite odluke o kojima se sada... Ovo su sve nove odluke koje smo mi doneli. Recite mu da stane! Pazi bajnera! A pre dve godine je i opet za opradu vozio pola kilometra u Nikvec. U Nikvec, pa šta? Pa će on ti grip kovec! Daj, zaši! Verujete! A pre dve godine je i opet za opradu vozio pola kilometra u Nikvec. U Nikvec, pa šta? Pa će on ti grip kovec! Daj, zaši! Verujete!
Thank you.
samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Thank you.
Pa sve ono što smo sačuli, znači je cijela priča i o ljubiti, ono to na tome. E sad, opšti utisak u javnosti ovih dana nekako je da li imate pametnija posla nego da pomerate Titov grob? Kažem, ovaj čovjek ima pametnija posla nego što da, želi da pomeri ta teza... Titov. Prosto i stvarno kad otvorite sve novine, Šapić hoće da izmesti Tita, Šapiću smeta Tito, vraća ga u Kumrovec, vraća ga ovde. Pa kad, što sad to? Tako kad postavite toliko ozbiljnu stvar, to je dosta glupa postavka i teza. Moram A što znači, mislite? Znači, dosta je glupa postavka, znači, da ste mi rekli... To je opšti stav. Okej, pa imam pravo da kažem, pa opšti, ne znam šta je opšte, ja mogu sada da vam dam, to je veliko pitanje, šta danas Srbija o tome misli većinska, ali kad biste rekli, jel ima Šapić pametnija posla, osim da pomera saksiju ispred Starog dvora, to je okej. Ali da kažete da je da li ima pametnija posla ili da premešta Titov grob, to je opet jedna manipulacija i zloupotreba upravo onih ljudi koji su nas doveli, to jest njihovih potomaka koji su nas doveli tu gde jesmo. Ja sam pokušao, mislim da sam baš bio i na vašoj televiziji u nekim emisijama i nemam problema i vama sad da pojasnim. Pa ne, nisam videla tu vašu emisiju. Pa pogledajte, sledeći put se malo bolje spremite. A ja sad hoću da vas čujem. Da, naravno, ponovit ću i ovdje prezvan. Sva vrata saradnje su za nas otvorena i
Da budem sasvim iskren, mi se nadamo da 2026. konačno Louis Vuitton dođe u Srbiju u Beograd na vodi i onda smo rešili sve te probleme. Toliko smo se borili za to, jer iz meni nepoznatog razloga, to možda Siniša zna bolje i vi, drage dame, znate bolje, ali taj Louis Vuitton je neki flagship. Kada dođe Louis Vuitton, onda svi veliki dolaze. Na stranu što on sad posjeduje sve te velike, pričam Arno Bernardo, najbogatijem čoveku kojeg sam upoznao u Parizu, dakle, koji posjeduje sve te firme, ali kada dođe Louis Vuitton, nije lako ga dovesti u Beograd, ali kada dođe Louis Vuitton, onda svi ostali dolaze. To je ogroman priliv finansijski, to je ogroman turistički priliv za Srbiju, tako da verujem i da ćemo i to imati za dve godine u našem glavnom gradu i da će to biti još jedna injekcija posle svega što radimo, a direktno pred Expo, koja će i na tom simboličkom nivou značiti mnogo za našu zemlju. Samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Thank you.
kazao da živi u gazi sa rodinom. Ne bi bio čak i prvi put. Ovo, pa stvarno, samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Thank you.
prelepoj kineskoj tabli. Možete misliti kako sam se obogatio što je predsjedništvo dobilo jednu kinesku tablu, ali čuo sam da će moji kineski prijatelji, kad su videli koliko hvalim tu moju prelepu kinesku tablu, da pošalju 150 tih prelepih kineskih tabli u naše škole. A tako da znate. Samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Mi smo uspeli da budemo zemlja koja je samo jedna od 29 zemalja članica globalnog partnerstva za veštačku inteligenciju. I to ove i sledeće godine mi predsedavamo globalnim partnerstvom za veštačku inteligenciju. Mi smo samo jedna od 11 zemalja na svetu koja ima osnove razvoja veštačke inteligencije u okviru našeg obrazovanja u osnovnim i srednjim školama i to po kvalifikacijama UNESCO. Niko ništa nije razumeo, ali je stvarno mnogo važno. Mi imamo preko 300 projekata. Dakle, smo rekli, ulagaćemo u EXPO. U EXPO neće biti više novca uloženo nego milijarda, milijarda i 200 miliona evra, pri čemu tu pravimo potpuno novi grad. Imamo tu i stambeni kompleks, imamo i akvatik centar, imamo i nacionalni stadion i sve ostalo. Dakle, to je jedno postaje ogromno, najveće gradilište. 1. maja, predsednik Vučić, imaćemo, dakle, kamen temeljac i za početak izgradnje nacionalnog stadiona. I sad kažu, šta će nama nacionalni stadion? A samo da vas završimo. Imamo, kažu, stadion Zvezde i Partizana, šta će nam ovaj? Sara, pa samo sekund. Samo hoću kažem, dakle, 18 milijardi i za preko 300 projekata u celoj Srbiji. Škole, autoputevi, putevi, lokalne saobraćajnice, škole, autoputevi, putevi, lokalne saobraćajnice, škole, autoputevi. Mi smo stvarno jako, jako mnogo uradili. I kada sam bila u Švajcarskoj u tokom septembra i u Luksemburgu i u Nemačkoj, u mnogim stvarima, pre svega u oblasti obrazovanja, uradili smo više od tih zemalja. What the fuck? I kada vam, recimo, predsjednik vlade Luksemburga ili predsjednik Švajcarske konfederacije ili kancelarka Nemačke kaže: jel možemo mi da sarađujemo više, da vi nama pokažete kako ste uveli programiranje u osnovne škole kao obavezan predmet? I mi smo samo jedna od 11 zemalja na svetu koja ima osnove razvoja veštačke inteligencije u okviru našeg obrazovanja u osnovnim i srednjim školama i to po kvalifikacijama UNESCO. Niko ništa nije razumeo, ali je stvarno mnogo važno.
samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Ali ćemo imati 200.000 dinara prosečnu platu. 9 od 10 kuća na teritoriji Beograda imaće priključak na kanalizaciju. Uradit ćemo 5 fabrika za preradu otpadnih voda, 3 trenutno gradimo. Gradimo fabriku u Velikom Selu, radimo fabriku u Ostružnici, radimo fabriku u Obrenovcu, ostajem da radimo Batajnicu i Vinču. To znači da ćemo, da će nijedna više kap fekalija i kanalizacije neće odlaziti u naše reke, a sada izlivamo fekalije u reke godišnje u zapremeni 60.000 olimpijskih bazena. 50 godina se to... U Kropi čekamo od kad postoji grad. Mislim, nikada to nije bilo sređeno. Mislim, do detalja da ne govorimo o tome kako i na koji način ćemo sa nekim bankama da rešavamo odnose, kako i na koji način ćemo da rešavamo pitanje upravljanja projektima i prečišćavanjem voda u našoj zemlji, jer mi to ne znamo. Uložili smo do sada preko 100 miliona i te pare su nam, ako nam nisu propale, onda je dobro, ali nismo ih ni iskoristili. Tako da nam je potrebno neko ko zna time da upravlja. Evo za kraj, stalno se govori kako uklopiti digitalizaciju i kanalizaciju. Nema fabrike otpadnih voda. Pa radimo fabriku. E sad, radimo fabriku, samo što to radimo fabriku, počeli smo da radimo u Velikom Selu fabriku za preradu otpadnih voda, prvu fazu fabrike, 285 miliona evra, kroz međudržavni sporazum Kine i Srbije. Posle ćemo krenuti u drugu fazu koja će biti između 400 i 500 miliona evra. Kada budemo završili prvu fabriku, pošto Beograd ima 5 nezavisnih kanalizacijonih sistema, glavni kanalizacijoni sistem je u centru grada, to je ovaj na čijem kraju se radi fabrika za preradu otpadnih voda u Velikom Selu, on pokriva 1,5 miliona ljudi. Već smo projektovali fabriku za preradu otpadnih voda u Batajnici. To su manje fabrike, njihova vrednost je 15 do 20 miliona evra, kako ko je. Koliko je ova fabrika? Ova će biti 285 miliona evra u prvoj fazi, između 400 i 500 miliona evra u drugoj fazi. Cena zavisi od toga koliko ćemo raditi veliku fabriku za preradu otpadnog mulja. Zato što ako ne budemo preradili fabriku za preradu, ono spalionicu mulja, morat ćemo mulj da izvozimo za Nemačku ili Austriju, što poskupljuje troškove. Samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti. Thank you.
samo zlonameran čovek, bez obzira šta mislio o ljudima koji danas vode grad, o meni, samo zlonameran čovek ovo neće pohvaliti.